Вечная слава. Christ,
Thank you.
i proslavljati Otca našeg koji že jest na nebesje. Sekta minje i prisno i vomje i vjeko. Svetu, prečistu, preblagoslovenu, slavnu mladicu našu, Bogorodicu,
Богородицу и Деву Марию, со Сима Светима, сами себе един друге и сам живот свой, Христу Богу предаймо. Blaženi milostivi, ako ti pomiluš.
put. Procvjela jest pustinja jako krin gospodin, jazičeska ja ne podjaša ja cerku. Prišestvije tvojim, njejže otvedi sja moje srce. Laže ti čisti srce, jako ti Boga uzja. Oh.
Oh,
pastira ovaca, krvlju zaveta večnoga Gospoda našega Isusa Hrista, nek vas usavrši u svakome delu dobrome, da vršite volju njegovu, boreći u vama ono što mu je ugodno, kroz Isusa Hrista, kojemu slava u vekove, vekova, amin. I duhovi tvojemu, aleluja, glas četvrti, sveštenici će se tvoju obući u pravdu i prepodobni tvoji obradovat će se.
Gospodom zapeva svima njegovim te česti veoma. Na nebo.